Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji želimo da rešimo sistem jednačina prvog i drugog stepena sa dve nepoznate. Ovaj zadatak ćemo rešavati metodom zamene. Dakle, uzet ćemo ovu prvu jednačinu i iz nje ćemo da izrazimo, na primjer, čemu je jednako y. Drugim rečima, ovo x ćemo da prebacimo sa desne strane jednakosti i ono će postati minus x. Dakle, imat ćemo da je y jednako 5 minus x. A što se tiče druge jednačine, svuda gde vidimo promenljivu y, umjesto nje ćemo pisati 5 minus x, znači to će dalje biti jednako x na kvadrat plus x puta u zagradi 5 minus x i plus u zagradi 5 minus x, pa sve to na kvadrat treba da bude jednako 21. Prvu jednačinu prepisujemo, y jednako 5 minus x, a drugu jednačinu rešavamo, znači to će biti x na kvadrat plus, ovde množimo ovo x sa celom zagradom. Dakle, 5 puta x bit će 5x, imamo x puta minus x, to će biti minus x na kvadrat plus, a ovo ovde rešavamo pomoću formule za kvadrat binoma. Ta formula glasi, ako imamo a minus b na kvadrat, da je to jednako a na kvadrat minus 2 puta a puta b i plus b na kvadrat. Dakle, ovdje ćemo imati da je to 5 na kvadrat minus 2 puta 5 puta x i plus x na kvadrat, to treba da bude jednako 21. Sada više neću prepisivati ovu prvu jednačinu, nego ću samo rešavati ovu drugu. Ovdje imamo x na kvadrat i minus x na kvadrat, to možemo da poništimo i ostaće nam samo 5x plus 5 na kvadrat, to je 5 puta 5, odnosno 25, minus 2 puta 5 puta x, to je minus 10x i plus x na kvadrat. Ovo 21 možemo prebacimo sa leve strane jednačine, postaće minus 21 i to treba da bude jednako 0. Ajmo sada da sredimo ovu jednačinu, dakle imat ćemo x na kvadrat plus 5x i minus 10x, to će biti minus 5x, imamo plus 25 i minus 21, to će biti plus 4, to treba da bude jednako 0. Sad možemo da rešimo ovu kvadratnu jednačinu, dakle imat ćemo da x 1, 2 jednako, minus b, to će biti 5, plus minus koren iz b na kvadrat, to će biti 5 na kvadrat, minus 4 puta a, a je 1, i puta c, c je 4, kroz 2 puta, odnosno kroz 2 puta 1, odnosno x 1, 2 će biti jednako, 5 plus minus, koren iz 5 na kvadrat je 25, minus 4 puta 4 je 16, kroz 2, x1, 2 će biti jednako 5 plus minus, koren iz 25 minus 16 je 9, pa kroz 2, nastavit ćemo zadatak ovde, x1, 2 će biti jednako 5 plus minus, koren iz 9 je 3, pa kroz 2, prvo rešenje će biti 5 minus 3 kroz 2, 5 minus 3 to je 2, znači imat ćemo 2 kroz 2, a drugo rešenje će biti jednako 5 plus 3 to je 8, dakle 8 kroz 2, prvo rešenje jednako 2 kroz 2 to je 1, a drugo rešenje će biti 8 kroz 2 to je 4. Sad kad smo dobili ta dva rešenja, zamenimo ovu prvu jednačinu. Dakle, imat ćemo da y jednako 5 minus x, odnosno y će biti jednako 5 minus 1, y će biti jednako 4. Dakle, dobili smo prvo rešenje da je 4. Isto tako zamenjujemo i u ovu drugu. Dakle, umjesto x ćemo pisati 4, y će biti jednako 5 minus 4, y jednako 1. Dakle, dobijemo da je drugo rešenje jednako 1 i dobili smo dva rešenja. Prvo rešenje je par x1 i y1 da je jednako 1, 4, a drugo rešenje x2, y2 je 4, 1. I time smo dobili dva rešenja ovog sistema jednačina. To je to što se tiče ove lekcije. Vidimo se u narednoj lekciji. Pozdrav i sve najbolje.